Dobar dan, hoćeš da pričaš sa mnom? Moraš, ajde, nemaš izbora. Nemaš izbora. Ništa strašno, da sam ja neko. U Beogradu. Dobro. Izvolite. Šta treba da kažem? E sad ja tebe pitam da si ti neko. Jel si nekad u životu razmišljao o tome da bi možda mogao da budeš neko? Što ne? I? Ko bi bio ti u Beogradu? Ja, ko bi bio u Beogradu? Pa, čovjek koji će vas prošeta možda. Dobro. Možda vam kupi cveće. Dobro. A, da se odvede na ručak. Dobro. I, ne znam, ja sam možda najbolji čovjek ovdje u Beogradu. A da možeš nešto da promeniš, da hoćeš nešto da promeniš? Da hoću nešto da promeniš. Pa sve zavisi. Hmm? Sve zavisi. Sve mu treba promjena trenutno. Možda... Ne, ljude. Ljude, definitivno. Pa kakvi to jesmo? Malo više samosvesnosti. Aha. Malo više da razumemo jedni drugi. A da si gradonačelnik? Oh, sada sam gradonačelnik. Jel bi volio uopšte da budeš gradonačelnik? Ne, nisam političar. Nisam za politiku. Pa šta fali Beogradu? Da ga volimo? Više? Manje? Samo smo čisti. Samo da smo čisti? Da, u suštini da smo čisti ovako, da vodimo računa o našem okruženju, da vodimo računa o ljudima s kojima živimo, obitavamo, to je to u suštini.